pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Zdravo, živo i samo nek je veselo, dragi naši prijatelji širom sveta, i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pesma kao lek. Večeras ćemo pokušati da polečimo naročito onaj redak muzički ukus. Tako reći, ovo što ćete slušati narednih stotinak minuta biće zalogaj za bogove, one muzičke. Biće to poznate pesme nepoznatih pevača, tako sam naslovio večerašnje druženje, nepoznatih ili malo manje poznatih pevača. Pa evo odmah što bi se reklo, ili kako bi to kafanski muzičari rekli, pravu u čelenku, da ne kažem pravu u srčku. Vrati se, neno vrati, ali vi ćete večeras imati priliku da čujete kako zvuči ta pesma u svom prvom izvođenju. A prvo izvođenje je bilo na nosaču zvuka na maloj ploči zagrebačkog Jugotona sredinom 70. godina. Snimio je pevač koji se zove Mustafa Redžić Hodžin. Ovo Hodžin naravno podrazumeva da je sin Hodže. E, taj Mustafa Redžić Hodžin je to snimio uz ansambl maestra Ace Stepića. Pesma se, pošteno rečeno, i čula i nije čula. Nije spadala baš u red onih najvećih hitova novokomponovane narodne muzike 70. godina, ali je ostala da živi do dana današnjeg. Ono što je naročito osvežilo tu pesmu bio je pevač poznat pod umetničkim imenom Milanče Show, tačnije Milanče Lekić. On je to negde presnimio pre otprilike 30. godina i ipak je malo pesmi produžio vek. A vi ćete sada čuti kako zvuči ovo nenametljivo, pomalo lenjo pevanje uz ansambl legendarnog Ace Stepića, koji naravno ne samo da je mogao da svira klasične dvojčice, nego je mogao maestralno za to vreme da donese i begine i orijentale. E pa sad, što mi reče jedna mala, šta bih ti dala za malo orijentala? Pa evo za početak da krenemo baš onako orijentalno. Dakle, pesma Vrati se, neno vrati, Mustafa Redžić Hodžin. Pesma kao lek. Pitali su me neki ispisnici kada sam najavljivao emisiju na društvenim mrežama, da li je uopšte živ taj čovek, Mustafa Redžić Hodžin. Koliko sam ja saznao od nekih svojih prijatelja, naročito iz Bosne, iz okoline Bihaća, čuo sam, nažalost, da je nastradao u ovom našem prokletom ratu 90. godina. Inače, neki su ga od milja zvali Bon Vivant. Kažu da je bio najveća faca grada Bihaća. Imali ste priliku normalno i da ga vidite na omotu ploča. Nije snimio mnogo ploča, ja u kolekciji imam 2-3 ploče, zato večeras nisam doneo ni da pokazujem te ploče. Na kraju krajeva, ako je neko snimio jednu ili dve ploče, pa po logici stvari vidjet ćete makar na našem pokrivanju kako izgleda čovjek. Inače, zaista, kažu, bio lep na oči čovjek. Bavio se razno raznim fizičkim aktivnostima, kažu da je u ranoj mladosti, čak dok je voz u pokretu, znao da preskače iz jednog u drugi. Ako je zaista tako, i ako se upokojio, neka ga anđeli čuvaju i hvala mu na prelepom donošenju ove zaista sjajne pesme. Inače,
znam da je snimio još jedan mega hit i mislim da sam ga i pustio u emisiji sa Ismetom Alebegovićem Šerbom, to je ona pesma Čaše lomi, misli mi lutaju. Inače, zanimljivo je ovde da se kao autor pesme potpisao izvesni, koliko se sećam, Sefer Čehajić. E sad, opet sam dobio neke dojave od nekih mojih poštovalaca, da to zapravo nije nikakav Sefer Čehajić, nego da je Kemo Malovčić istinski autor ove pesme, ali se to potpisao pseudonimom. Ne garantujem da je to tačno, zaista, to tek ostaje da proverim. U svakom slučaju, nije prvi put, ako je istina da je Kemo Malovčić istinski autor pesme, da se potpisao pseudonimom. Na kraju krajeva, Milutin Popović Zahar se potpisivao na brojnim pločama kao Milo Lunetić, šta god to značilo. U nastavku druženja, još jedan teški raritet, ali pesmica koja se slušala, opet sredina 70. godina, mala ploča PGP RTB-a, na njoj pesma zvana Hej Jarani, ili kako lepo kaže u refrenu pesme, pustite me hej Jarani, srce moje vas ne čuje. Cijeli svijet da mi brani, ja i tada ljubiću je. Pesmu je iskomponovao legendarni hitmaker jugoslovenske narodne muzike Mijat Božović, a odsvirao je ansambl takođe legendarnog Omera Pobrića, a čujte sad kako se zove pevač koji peva pesmu Hej Jarani. Šućo Gruda. Da, Šućo Gruda. Koliko sam se raspitao kod nekih mojih Hercegovaca, kažu da je mu je poreklo hercegovačko i opet sam saznao da je čovek živ i zdrav i da je negde u Podgorici. Dakle, Hej Jarani i Šućo Gruda. Pesma kao lek. Pesma kao lek samo na televiziji Duga plus utorkom uveče od 20 sati i sredom u repriznom terminu od 12 sati. Večeras slušamo poznate pesme nepoznatih ili malo manje poznatih pevača. Na redu je jedna pesma koja je bila neviđeno slušana na najslušanijim radio stanicama 70. i 80. godina prošlog veka. To je ovako jedna pesma koja u svom naslovu, naročito u refrenu, ima onaj komercijalno-domaćinski prizvuk. A pesma kaže, ti slaviš rođendan, ćeri moja mila, slavila ga mnogo leta i srećna mi srećna bila. Onako je jedna umerena dvojčica krnjevačkog stila, a inače pesmu je upravo iskomponovao jedan sjajan, nažalost i on je pokojni muzičar iz plemena Mije Krnjevca, to je njegov sin Aleksandar Aca Todorović, takođe zvani Aca Krnjevac, a reči pesme napisao sjajan pesnik Pantelija Panta Radivojević iz okoline Kragujevca. A pesmu peva Ljubinka Milenović. Koliko sam proverio i u svojoj fonoteci, uverio sam se da je ova žena bukvalno snimila samo tu jednu jedinu ploču. Dakle, ti slaviš rođendan i Ljubinka Milenović. Pesma kao lek. Ovo je veče svakako retkih pevača, ne i retkih pesama. Neke od ovih pesama koje ćete čuti postale su u bukvalnom smislu onarođene pesme, a da se za imena i prezimena njihovih izvođača gotovo i ne zna. Gotovo da su ostali za sva vremena teški anonimusi. Sada ćemo obradovati sve Zlatiborce i čuti, pa po mnogima možda himnu Zlatiboraca, odnosno samog Zlatibora. Nije to pesma Zlatibore, pitaj Taru, nego još starija pesma koja kaže Zlatibore, visoka planino i užička zelena dolino. Vama doći, svima je milina. I onda kaže čuveni refren, oj, Užice, najmiliji grade, neki kažu mali Carigrade i tako dalje i tako dalje. Neki ovu pesmu, oj, Užice, najmiliji grade, ili čini mi se još poznatiju u narodu po naslovu Zlatibore, visoka planina, uglavnom pamte po izvođenju duvačkih, odnosno trubačkih orkestara i pevača koji su pevali uz trubu iz zapadne Srbije.
Međutim, ovu pesmu, bez obzira što je presnimio čak i Era Ojdanić, takođe Zlatiborac, na kraju krajeva kako je Era da ne bude Zlatiborac, jel da? Era je to presnimio sa Branimirom Đokićem i čula se ta Erina verzija, pošteno rečeno, ne baš mnogo kao neki, jel da, Erini ubitačni hitovi. Pesma se tretira kao već izvorna narodna pesma, međutim, znaju se autori pesme, to su braća Projović. Tako je to i potpisano na ploči. Pa u njihovoj muzičkoj režiji slušamo pevača koji se zove Petar Nešovanović. Proverio sam u arhivi, on je snimio uz ovu ploču još samo jednu. Inače, ovo je snimljeno za diskos negde 74. godine prošlog veka. Dakle, zvanično Oj Užice najmiliji grade ili onako kako je čini mi se poznatije u narodu, Zlatibore Visoka planino, a peva Petar Nešovanović. Pesma kao lek. Večeras slušamo neke pesme i naročito neke pevače koji verovatno nikad ne bi zapevali u ovoj mojoj emisiji da se nisam setio večeras ideje da radimo koliko toliko poznate pesme, a uglavnom nepoznatih pevača široj javnosti. Na redu je pesma čiji je naslov, ja mislim, poznat svakom ko voli narodnu muziku, a rekao bih i šire. Mislim da je naslov pesme Moj život je ruševina stara, ljudi moji poznati ljudima koji se bave nekom drugom vrstom muzike. Teško da nisu mogli da čuju tu taj naslov. Moj život je ruševina stara. E sad, tu pesmu su naravno snimali mnogi. A kad je u pitanju presnimavanje, ko bi drugi ako nije Smederevac to presnimio, jel da? Međutim, ta pesma je snimljena sredinom 70. godina na maloj ploči Zagrebačkog Jugotona i snimio je Brana Marković. Opet proverio sam u mojoj arhivi, snimio ukupno 4 male ploče. Dakle, on je tu negde na ivici da ispuni, jel da, taj kriterijum od makar 10 lepih pesama da bi se pojavio u celoj mojoj emisiji. Živi, zdrav je taj čovek, ali mislim da je prešao tu negde 80-u, negde je tamo iz okoline Ražnja. A inače, pesmu Moj život je sada ruševina stara komponovao je maestro Danilo Mišković, jedan vrhunski muzičar, zaista, koji je proslavio ne samo neke legendarne pesme, nego je, Boga mi, proslavio i neka sjajna kola. Brojni harmonikaši znaju da je njegovo Danilovo kolo jedno od svakako tehnički ovako najzahtevnijih i najprestižnijih kola. I, Bože zdravlje, i gospodin Danilo Mišković je živ, i njegov sin Srba, i unuk Nikola, svi su nastavili, da kažem, tu porodičnu tradiciju velikih harmonikaša. Na kraju krajeva, poštovaoci harmonike znaju da je postojao čuveni harmonikaški duet Danilo Mišković, Živomir Miletić sa sjajnim kolima. Tako da koristim ovu priliku da pozdravim maestra Danila Miškovića, a svima vama, poštovani prijatelji, zaista na zdravlje da prepišem ovu više nego skupu pesmu Moj život je ruševina stara. Pa nešto razmišljam, ovo i ja da sam snimio, čulo bi se prilično, jer ovde su reči pesme poenta, zaista, a reči pesme je napisao gore pomenuti Panta Radivojević, čovek koji je svojim stihovima bitno ulepšao čak i muzičku karijeru jednom Miji Krnjevcu, kao njegov svakako najbolji tekstopisac, ali eto, Panta Radivojević je radio sjajne tekstovi za neke druge kompozitore. Brana Marković, Moj život je sada ruševina stara. Pesma kao lek. Sećam se nekad u zlatno doba radio Šapca i naših čuvenih pozdrava, žere i čestitki. Zamislite, supružnici su jedno drugom čestitali godišnicu braka, na primer, uz pesmu Moj život je sada ruševina stara. Dakle, ljudi su pravili sjajna veselja, a voleli da slušaju ovako tužne, naizgled srceparajuće pesme. U nastavku druženja baš jedan težak narodnjački raritet, ali pesma za koju garantujem da se sada presnimi,
i da se malo zahuhta na radio talasima, vratila bi se sigurno u život. Snimljena je 75. godine. Naziv zvaničan pesme je Mog prstena više nema. To je snimio pevač koji se zove Dragan Stepanović. Kad mi je Era Ojdanić bio gost u mojoj radio muzičkoj apoteci, pitao sam ga da li zna za kolegu, kaže kako da ne, snimio je, kaže, u životu manje više samo tu jednu malu ploču, 75. godine, a inače Era je komponovao tu pesmu. Da, da, Era je tada 70. godina bio onako prilično dobar harmonikaš, na kraju krajeva hvali se i dan danas da je jedan od boljih učenika Buce Jovanovića. Jednostavno naučio toliko da svira harmoniku da možda izvuče pare, vrlo prosto, ali je počeo malo i da komponuje kada je već sa Barajevcem snimio Oženjen sam kao momak živim i pobedio vek, naravno, sa tom pesmom. E onda je ovu pesmu baš otprilike iste godine podario svom, tako reći, komšiju, del beše iz Draževca, taj čovjek ili tako negde, Dragan Stepanović, a reči pesme je napisala zaista sjajna pesnikinja Mirjana Bukovčić-Trišić, jer ovde je zaista refren ubitačan koji kaže: zagrlih te, al na grudi kanu tada suza vrela. Videh da na tvojoj ruci mog prstena više nema. Ja sam to Eri Ojdaniću, sećam se, na radiju pustio kao nagradno pitanje. Pitao sam ga ko peva, dugo je razmišljao, zaboravio i on ime tog svog zaista anonimno kolege, ali kad je krenuo refren, kad se rasplakao, eki, to ste trebali da vidite. I pokušavam da ubedim Eru da on to ipak presnimi. Da presnimi, da zove Jabučanca ili već tu ekipu sa kojima radi, svira i tako dalje i tako dalje. Mislim da se ta pesma da oživeti, a kad dođe Era, kad najzad nađe vremena da dođe u moju ovu televizijsku emisiju Pesma kao lek, bit će mi zadovoljstvo da je on lično otpeva vama, da čujete kako to je Eri čak i stilski leži. Na kraju Era je i autor pesme, a ponavljam, reči napisala Mira Bukovčić-Trišić, a da čujete kako peva Dragan Stepanović. Ovo je prvi put da čujete pesmu na nekoj televiziji. Pesma kao lek. E sad, kad su u pitanju ovi naši narodnjački rariteti, da ne kažem starudije, i neke pesme koje se daju i oživeti, pesme da, pevači teško, zato sam i naslovio večerašnje druženje kao poznate pesme nepoznatih ili malo manje poznatih pevača, stižemo do pesme koja se čula, boga mi tekako, a to je pesma Slobodane, Slobodane, ali ne Slobodane Miloševiću, nego Slobodane mladi Šapčanine. Tu pesmu je iskomponovao zaista velikan kompozitorski Živadin Žile Jovanović, inače živi, ima negde oko 90 godina, u Mladenovcu živi čovek. On je, na primer, Tozovcu komponovao čuvenu pesmu Noć je tiha, tako dalje, Oj Moravo, to je pesma Žileta Jovanovića, Dva dobra druga, dva prijatelja, i to je njegova pesma, Lepa Maro, Ljubi Aličiću, sve sto pesme Žileta Jovanovića. A ovu pesmu je snimio opet jedan pevač gotovo anoniman za širu javnost, Ilija Ćosić. Ilija Ćosić, pa gotovo da je poznatiji u muzičkim krugovima kao dosta dobar harmonikaš, i on i njegov brat, čini mi se, da su svirali dosta dobro harmoniku. A ovu pesmu je snimio takođe negde sredinom 70. godina. I pesma se ipak čula, naročito je bila himna, pošteno rečeno, na Radio Šapcu, pa i na Radio Loznici, jer ovde se spajaju manje više Šabac i Loznica. Jer ovde se postavlja pitanje: da li te mame lozničke devojke, sve stasite lepe crnoke, ko se su im kotala sidrine, moj Gorane mladi Šapčanine. Evo, kad bih ja to sad trebao da pevam sebi, otprilike bih tako pevao. U svakom slučaju, Slobodane mladi Šapčanine, Ilija Ćosić. Pesma kao lek. Sad stižemo do pesme koja je opet tamo negde 70. i 80. godina bila jako slušana
onim čuvenim željama i čestitkama, ali ne povodom sklapanja braka ili rođendana, kao što je najčešće, nego se slušala, verovali ili ne, kad đaci polaze u školu ili kad završavaju školu i tako dalje, jer pesma je, obično su te namenske pesme rečima barem jako vesele pesme, najčešće su i durske, jel da, kad je ove harmonije u pitanju, međutim, ovo je jedna prilično setna pesma, čućete. Pesmu je kompletno, dakle i melodiju i reči napisao jedan od najvećih kompozitora svih vremena u našoj narodnoj muzici, pokojni Časlav Đoković i moj ljubimac i prijatelj ove kuće. A ovaj raritet je snimio Zijad Zijo Isić. Zijo Isić iz mesta Dobrun kod Višegrada. I gle čuda, kad se ta pesma pojavila negde 78. godine, više se slušala kod nas ovamo na konkurentskoj radio stanici Radio Podrinje iz Loznice. Jednostavno, Podrinje je u odnosu na Radio Šabac, koji je imao daleko veću čujnost i slušanost, ipak bilo gospodar tog terena, a to je taj teren, rekao bih, i s ove i s one strane Drine. Na kraju krajeva Radio Podrinje jeste bilo to, to im je bio epicentar slušanosti. I zaista moram da pohvalim muzički ukus i tih ljudi koji su tada bili vodeći na Radio Podrinju, jedan od mojih uzora, legendarni Vlastimir Vlasta Mrkonjić, čuveni spiker i voditelj Radio Podrinja, ovu pesmu je isforsirao i pesma se, zamislite, tražila u željama i čestitkama, iako je u suštini setna pesma, čujte šta kaže, zajedno provedo smo leto, sad jesen sećanja kiti, škola te tvoja zove, našu će ljubav skriti. Mnogo, mnogo lepa pesma, a čućete samo koliko je zaboravljena, a koliko u sebi ima emocija. Ako je verovati nekim mojim prijateljima sa društvene mreže, mislim da je i ovaj pevač Zijo Isić živ i zdrav. Voleo bi da mi javite, naravno, i gde i šta i tako dalje, ali opet koliko znam, malo je snimao. Valjda je ovo jedina mala ploča koju je snimio, možda je kasnije snimio nešto na CD-u. Dakle, zvanično škola te tvoja zove i Zijad Zijo Isić. Pesma kao lek. Krstareći ovim našim teškim narodnjačkim starudijama u emisiji posvećenoj poznatim pesmama gotovo nepoznatih pevača, stižem opet do grada Šapca. Šta ćete, Šabac je epicentar narodne muzike, naročito novokomponovane, najviše zahvaljujući naravno i Radio Šapcu. A ova pesma je jednostavno bila, mislim, gotovo i isključivo emitovana kod nas. Nije to doživjelo neki veliki tiraž i tako dalje. Sigurno da sve radio stanice nisu ni imale ovo što ćete sada čuti. A i naziv pesme nekako u dve reči ne obećava mnogo. Pesma se zove Jesenja noć. Sad to kad kažeš Jesenja noć, ništa da ti obeća sam naziv, kao što je, na primjer, Moj život je ruševina stara. Pa ono da je snimljeno samo taj naziv da je snimljen, da se ponavlja, pa bi se pesma slušala koliko je naziv moćan. Ovde Jesenja noć u principu ne govori ništa. Dakle, izvučeno ovako iz konteksta celog, a u suštini maestralan tekst je napisao Miodrag Melentijević, jedan od saradnika Časlava Đokovića, a kaže otprilike ovako: tako je jedne tihe večeri jesenje, ostadoše prazne ruke ispružene. Otišli smo, draga, na suprotne strane, novi dan bez tebe ne može da svane. Mnogo lepo to napisano, otpevano, kako da vam kažem, onako gotovo poluprofesionalno, poluamaterski, jer u pitanju je bio čovek kome pevanje nije bio hleb, nije bio zanat. Bio sam tad u duše mali na Radio Šapcu, ali znam da je mučenik radio u ovom našem čuvenom autoprevozniku, u prevozniku koji se zvao 7. juli. Čuveni autoprevoznik, možda jedna od najvećih firmi na prostorima bivše Juge koja se bavila prevozom putnika i robe. Mi smo tad imali i kamione, i samo što avione nije imala ta naša firma koja se bavila prevozom putnika i robe. Čuveni 7. jul Šabac. E, on je u tom 7. julu, koliko se sećam, bio i šofer i kondukter i tako dalje i tako dalje. A ponavljam, zove se Dušan Lazić i uz
muzičku režiju Časlava Đokovića otpevaće pesmu čiji je naziv Jesenja noć. Pesma kao lek. Emisija Pesma kao lek i pesme mnogima znane, a od strane gotovo anonimnih izvođača. Stižemo do jedne pesme onako baš sa jednim meraklijsko, rekao bih, ciganskim prizvukom. Jedna onako fina, setna dvojčica, polagana, nežureća. Oči su mi pune suza, žalim život ceo. Oj, ljubavi, što sam te voleo. To je snimio Miodrag Šargić Žuća, 76. godine prošlog veka, a pesmu iskomponovao i odsvirao Ljuba Radosavljević. Sad će se mnogi harmonikaši setiti ovog zaista sjajnog harmonikaša, koji koliko znam godinama živi u Beču i mislim da smo čak i prijatelji na Facebooku. Čvrsto sam ga pozvao u moju emisiju. Zašto? Zato što je taj Ljuba Radosavljević zaista svojom harmonikom otpratio neke antologijske pesme i neke zaista velike pevače. Poznato je da je Kemal Malovčić bio poznat, naročito ovde u Srbiji, pre Južnog vetra i Mileta Basa. On je snimao isključivo šumadijske Srceparoviće pesme. Isključivo. Čak su ga mnogi mešali sa Milančetom Radosavljevićem, jer je imao pre Južnog vetra tako malo taj plačljiv glasić, slobodno mogu da kažem, i pomalo je i ličio na Milančeta Radosavljevića u dvojkama, ponavljam. Ovu pesmu, dakle, Ljuba Radosavljević je takođe svirao onako fino, umereno, kao što je svirao na brojnim pločama i Kemalu Malovčiću 70. godina. A ja ću sada podsjetiti zaista sve kafance i boeme na ovu sjajnu pesmu koja nikad nije bila mnogo veliki hit. Nikad nije bila, ni tad kad je snimljena. Čini mi se da ima potencijala da bude još slušanija, a kažem, ipak se čulo za pesmu. Oči su mi pune suza. Peva Miodrag Šargić Žuća. Pesma kao lek. Pomenuo sam i Milančeta Radosavljevića u vezi priče sa prethodnom numerom, a sada u sledećoj numeri, boga mi, Milanče Radosavljević biće i takako prisutan u pesmi čiji je naslov, slušajte samo naslov, kao zračak sunca živi moja nada. Ej, pa samo naslov čovek da peva koliko ima lepote u njemu. Takav naslov može samo pesnik da napiše, a zaista je ovo napisao pesnik po meni. Posle Radeta Vučkovića svakako najveći jesenjin u našoj narodnoj muzici, a to je gospodin Branislav Cetinović Laki, moj veliki prijatelj i svakako Milančetov ubedljivo najbolji i najplodniji tekstopisac. Kad je Laki sarađivao sa Milančetom Radosavljevićem 70. i početkom 80. godina prošlog veka, Milanče je uglavnom normalno sve dobre Lakijeve tekstove snimao za sebe, normalno. Sam ih komponovao, svirao i pevao i tako dalje. Ali ipak, zahvaljujući poznanstvu sa ovim čovekom, totalno anonimnim pevačem, Milanče je tu pesmu podario svom kolegi uz Lakijev tekst, a pevač se zove Stanoje Ranisavljević, a zovu ga Cane. Moj drug Mića Teofilović je kasnije sa njim nešto snimao, negde pre 20 godina, pa kad budem opet pravio emisiju sa Mićom Teofilovićem, popričat ćemo malo više o tom Canetu, za one koji bi želi da znaju ko je čovek. A što se tiče Canetovih ploča, koliko znam, snimio je samo ovu jednu malu ploču, na njoj dve Milančetove pesme, ali ova je svakako izuzetna, mada se nije mnogo čula, da se ne lažemo. Nije se to čulo, to je snimljeno 79. godine, gotovo nezapaženo, beznačajno mali tiraž, snimljeno za diskos i tako dalje i tako dalje, jer tad je diskos bio zaista kuća velikih majstora i legendi narodne muzike, tako da Cane nije mogao da prođe, gotovo da se nije čuo, ali da čujete kako to zvuči kad Milanče iskomponuje i odsvira,
a reči napiše Laki Cvetinović, peva Stanoje Ranisavljević Cane. Pesma kao lek. U nastavku druženja u emisiji poznate pesme gotovo nepoznatih pevača stižemo do jedne onako, baš izuzetno vesele i prave domaćinske pesme, kratke ali slatke, traje svega 2 minuta i ovo su brojni slušaoci legendarnih srpskih radiostanica morali da zapamte pod obavezno, bez obzira koliko su voleli narodnjake. Pesma kaže, aman, deda, sto mu muka, misli malo na unuka, govore mi svi od reda, bit ćeš isti ko tvoj deda. To je snimio, verovali ili ne, Juka Ljušković. Sad ćete reći, sve si mi rekao. Juka Ljušković. Znam da je to Dragan Aleksandrić radio u svojoj režiji, početak 80. godina prošlog veka i kad se budem video sa Draganom Aleksandrićem, pitaću ga da mi kaže šta je sa tim čovekom. Ništa ne znam o čoveku. Znam da imam u fonoteci 2 male, 2 velike ploče. Neki su, vidim na društvenim mrežama, rekli da je čovek živ, da je negde Crnogorac i tako dalje, ali ne bi smeo da garantujem. Kažem, ne znam ništa o čoveku, ali znam da ova pesma ubijala u željama i čestitkama. Dakle, zvanično se zove Deda i unuk, a peva Juka Ljušković. Pesma kao lek. Opet se vraćamo u Šabac, ali na jedan malo drugačiji način. Sad ćete da čujete kako peva Dragi Domić. Dragi Domić, ali ne ovaj mlađi, nego onaj stariji, kako bi rekli Latini, Dragi Domić senior. Taj Dragi Domić senior, ako niste znali, potomak čuvenih šabačkih cisvarića. Izuzetno muzikalan čovek koji nije mnogo snimao. Snimao je za potrebe Radio Šapca nešto i snimio je jedan LP za produkciju Jugo Disco 84. godine u muzičkoj režiji zaista jednog sjajnog majstora na harmonici koji se zove Đorđe Đorđević Piloš. Pesme mu je uglavnom komponovao naš dragi prijatelj, zaista velika narodne muzike, Hasan Dudić. Na ovom albumu ima nekoliko onako meraklijskih nežureći dvojčica, ali ima jedna baladica koja je po mom sudu, mom skromnom sudu, jedna od najlepših, pa i narodnjačkih, a mogu pomalo da kažem i ovih zabavnjačkih, odnosno pop balada, međutim, nije se mnogo vrtela. Nije se mnogo vrtela, ne znam zašto zaista, sem na Radio Šapcu, naravno, pa gde bi ako ne bi na Radio Šapcu, naravno. Pesma je neviđenih emocija. Hasan je to komponovao, Miki Jovičić, pravi poeta, napisao fantastičan tekst koji kaže najlepša si meni bila, tako draga, tako mila, još se sećam tvog uvojka, bila si mi ti devojka. Hteo sam da se tobom ženim, da ti budeš moja mlada, o, ništa više nismo sada. Kaži ko je od nas kriv i što prođe ljubav naša, moja draga Nataša, moja Nataša. To je jedna od prvih pesama koju sam zavoleo na mojoj prvoj ljubavi Radio Šapcu, a njoj su me naučili legendarni muzički urednici Radio Šapca, pokojni Sava Terzić i, koliko znam i danas, Bogu hvala, živi zdrav Mića Pantelić, muzički obrazovani ljudi sa završenim akademijama, profesori muzike. Tek toliko da se zna šta je nekad bio Radio Šabac i ko je vodio računa o izboru muzike. Dakle, ovo se, tako reći, posle Radio Šapca nije čulo. Ne znam da li je Dragi Domić, kad je bio u ovom serijalu, Nikad nije kasno, pošto ja to ne gledam, jer sam se davno izjasnio šta mislim o tom serijalu. Ne znam da li je možda u toj emisiji pevao ovo, znači ne bi smeo da garantujem, ali garantujem da nikad ni jedna televizija nije pustila originalnu verziju pesme koja se zove Nataša, koju peva Dragi Domić senior uz ansambl Đorđa Đorđevića Piloša.
Pesma kao lek. Sljedeći učesnik u ovom ciklusu poznate pesme gotovo nepoznatih pevača je Fikret Šut. Sad ćete reći, ali si mi rekao. Sve si mi rekao, Fiko Šut. E, taj Fiko Šut, vidite, opet je sa Hasanom Dudićem snimio jedan album zaista sjajnih, ovako, ova Sentiša, mada i pre toga ima još jedan album, koliko se sećam, za zagrebački Jugoton, da je čak i Zoran Kalezić mu napisao jednu pesmu. E, znam samo da ima nekoliko te braće Šut, jedan od njih je i Fikret. I mi sada slušamo pesmu koja je snimena s kraja 80. godina, čućete uz prepoznatljiv aranžman i svirku maestra Branimira Đokića, i opet u stihove vele majstora i pesnika Mikija Jovičića. Pesma kaže: tvoj život je nemiran ko bura, ti si žena željna avantura, a što mladost tako lako daješ, jednog dana ti ćeš da se kaješ. Pevač ima neku emociju u glasu, čućete, nije to vrhunsko pevanje, i mnogi su ga čak mešali sa mojim prijateljem i zemljakom Milenkom Živkovićem, i čak znam, radeći na radio stanicama, ljudi su mi tražili ovu pesmu i kaže: pusti onu od Milenka, tvoj život je nemiran ko bura. Međutim, nije to Milenko snimio, mada čućete, jako liči na Milenka Živkovića. Inače, Milenko i tekako peva ovu pesmu i, boga mi, zna da pesma donosi pare. Pozdravi za Milenka Živkovića, naravno, uz pesmu Tvoj život je nemiran ko bura, odnosno, kako se pesma zvanično zove, ti ćeš da se kaješ. Pesma kao lek. Sljedeći učesnik u ovoj galeriji anonimusa široj javnosti, a koji pevaju sjajne narodne pesme, je opet Šabačke gore list, Nenad Stepanović Kićula. Taj Kićula je zaista bio oličenje jednog narodnog baje iz tog zlatnog doba narodne muzike. Ne samo da je bio jedan vrhunski harmonikaš, godinama je sarađivao sa daleko poznatijim Mihajlom Milovanovićem Cigom, svirao drugu harmoniku, dakle, i u studiju kad su snimali Ciginim pevačima, snimao drugu harmoniku kad je Ciga Milovanović snimao svoja čuvena kola, ali je Kićula, naravno, i kao vrhunski majstor harmonike, rano zaradio, otvorio svoj čuveni restoran Kićulina čarda na putu Šabac-Valjevo, i u toj Kićulinoj čardi propevali su mnogi. Mnogi su iz Kićuline čarde odlazili u studio, pravu studio, da snimaju ploče, jer su tada emisari naših najboljih kompozitora, od Radoja Mitrovića Barajevca, Buce Jovanovića, i da ih ne ređam, Ilije Spasojevića, upravo tražili talentovane pevače, naročito u šabačkom kraju. I Ljuba Aličić može da zahvali pokojnom Nenadu Stepanoviću Kićuli što je uopšte uštao u jato Radoja Mitrovića Barajevca, tu ga je Barajevac otkrio sa Žojilićem, i naravno sve ostalo je istorija. Mi ćemo sada čuti Kićulu kako peva. Naravno, on je bio daleko bolji harmonikaš nego pevač, ali mu je upravo Mihajlo Milovanović Ciga kao svom vernom prijatelju podario nekoliko pesama da ih on lično i otpeva. Iako, kažem, po vokaciji nije bio pevač, ću sada jednu zaista nedovoljno iskorištenu pesmu koja je snimena već negde 90. godina, kad je muzika pojeftinila, kad se nije sviralo sa punim orkestrima itd. Nažalost, i ovo je snimljeno u jeftinoj verziji i produkciji. Kićula ovu pesmu mnogo lepše donosio, Bog da mu dušu prosti, samo on i harmonika ovako astalski. Pa da čujete pesmu koja kaže: plava ženo u beloj haljini. Ciga je to iskomponovao, Mihajlo Milovanović, reči napisao Ratomir Ivanović Šanko, a peva Nenad Stepanović Kićula. Pesma kao lek. I stižemo do pesme kojom ćemo se odjaviti. Opet nešto malo skuplje u muzičkoj režiji
Časlava Đokovića, njegovog saradnika Tihomira Uroševića, koji su ovog pevača eto otkrili, uradili mu neke lepe pesme, a ovo što ćemo sada čuti snimljeno je na ploči produkcije koja se zvala Helidon, ako se sećam, iz Ljubljane. A ovaj čovjek što peva je negde iz okoline Ivanjice, koliko ja znam, a zove se Mirko Kalušević. E, taj Mirko Kalušević je 88. godine uz ansambl Jarani, kogod bili ti Jarani, snimio ploču na kojoj nema ništa, ni slike, ni omota, ništa, samo u foliju stavljena ploča produkcije Helidon, 4 pesme na njoj, a pesma koja je ubedljivo najslušanija iz tog opusa Mirka Kaluševića, je pesma koja kaže Vragolasta devojčice sa 16 leta. To je naziv pesme. Vragolasta devojčice sa 16 leta. Razlika je među nama, zar ti to ne smeta? Kao on se brine, bogati, što je tolika razlika među njima u godinama. Šta ćete, to je bilo vreme pre 30 godina, danas već malo je onih koji vode računa o toj razlici u godinama između njega i nje. E, vidite, ovaj Dasa brine o toj razlici i brine o toj maloj devojčici od 16 leta koja je vragolasta. Ne zna šta će da je snađe. E, sad ćete vi da čujete ovu potresnu priču. Na ploči je potpisan Časlav Đoković kao autor pesme. I da se oprostimo uz ovu malo skuplju pesmu, s tim što obećavam da ćemo ovaj serijal, dakle, poznatih pesama, gotovo nepoznatih pevača, Bože zdravlja, nastaviti i raditi ga u ko zna koliko emisija. Jer ima mnogo takvih slučajeva da pevač snimi jednu ili dve ploče, da ostane jedna pesma, a da se pevač totalno zaboravi. Ova emisija služi da se ne zaborave i ti retki ljudi koji su ipak prvi snimili neke lepe pesme. Pozdrav! Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.